Snežani dan. Konačno je došla zima i mala krtica Mile jedva čeka da padne sneg. Svakog dana izlazi ispred kuće i gleda u nebo. Duva vetar i pada kiša, ali ni traga od snega. Uđi unutra, dušo, kaže mu mama, prehladit ćeš se. A onda jednog jutra Mila se probudio i razgrnuo zavese. Pada sneg, povikao je, ali mu je glasić bio jedva čujan i promukao. Bolili su ga i grlo i glava, a potom je i kinuo. Mali Mile se prehladio. Začulo se zvon u prizemlju. Miletovi drugari došli su da ga zovu napolje. Pada sneg, vikao je Zeka. Hajde da se igramo. Ali mali Mile je šmrkao i kijao. Ne mogu, rekao je tužno. Prehladio sam se. Mama krtica je odvela Mileta u krevet. To nije fer, šalio se on šmrckajući. Želim i da se igram u snegu. Potom se čulo jednoglasno i Mile je spustio glavu na jastuk i zaspao, a onda je mama pala na pamet jedna sjajna ideja. Znam kako Mile može da uživa u snegu, rekla je mama njegovim drugarima Zeki i Veverici. Potom je donela beli papir. Gledajte šta ja radim, kazala je i spustila makaz i papir na sto. Miletova mama im je potom objasnila šta treba da rade. Kada se Mile probudio, iznad glave je ugledao bele pahulje od papira. Iznenađenje, povikali su u glas mama, Zeka i Veverica. Napravili smo ti sneg samo za tebe. Mile se odmah osjetio bolje zato što i u njegovoj sobi pada sneg. Ovo je dvostruka snežna zabava, povikao je. Snežani dan. Konačno je došla zima i mala krtica Mile jedva čeka da padne sneg. Svakog dana izlazi ispred kuće i gleda u nebo. Duva vetar i pada kiša, ali ni traga od snega. Uđi unutra, dušo, kaže mu mama, prehladit ćeš se. A onda jednog jutra Mila se probudio i razgrnuo zavese. Pada sneg, povikao je, ali mu je glasić bio jedva čujan i promukao. Bolili su ga i grlo i glava, a potom je i kinuo. Mali Mile se prehladio. Začulo se zvon u prizemlju. Miletovi drugari došli su da ga zovu napolje. Pada sneg, vikao je Zeka. Hajde da se igramo. Ali mali Mile je šmrkao i kijao. Ne mogu, rekao je tužno. Prehladio sam se. Mama krtica je odvela Mileta u krevet. To nije fer, šalio se on šmrckajući. Želim i da se igram u snegu. Potom se čulo jednoglasno i Mile je spustio glavu na jastuk i zaspao, a onda je mama pala na pamet jedna sjajna ideja. Znam kako Mile može da uživa u snegu, rekla je mama njegovim drugarima Zeki i Veverici. Potom je donela beli papir. Gledajte šta ja radim, kazala je i spustila makaz i papir na sto. Miletova mama im je potom objasnila šta treba da rade. Kada se Mile probudio, iznad glave je ugledao bele pahulje od papira. Iznenađenje, povikali su u glas mama, Zeka i Veverica. Napravili smo ti sneg samo za tebe. Mile se odmah osjetio bolje zato što i u njegovoj sobi pada sneg. Ovo je dvostruka snežna zabava, povikao je. Snežani dan. Konačno je došla zima i mala krtica Mile jedva čeka da padne sneg. Svakog dana izlazi ispred kuće i gleda u nebo. Duva vetar i pada kiša, ali ni traga od snega. Uđi unutra, dušo, kaže mu mama, prehladit ćeš se. A onda jednog jutra Mila se probudio i razgrnuo zavese. Pada sneg, povikao je, ali mu je glasić bio jedva čujan i promukao. Bolili su ga i grlo i glava, a potom je i kinuo.
Mali Mile se prehladio. Začule su zvon u prizemlju. Miletovi drugari došli su da ga zovu napolje. Pada sneg, vikao je Zeka. Hajde da se igramo. Ali mali Mile je šmrkao i kijao. Ne mogu, rekao je tužno. Prehladio sam se. Mala krtica je odvela Mileta u krevet. To nije fair, žalio se on šmrckajući. Želim i da se igram u snegu. Potom se čulo jednoglasno i Mile je spustio glavu na jastuk i zaspao, a onda je mama pala na pamet jedna sjajna ideja. Znam kako Mile može da uživa u snegu, rekla je mama njegovim drugarima Zeki i Veverici. Potom je donela beli papir. Gledajte šta ja radim, kazala je i spustila makaz i papir na sto. Miletova mama im je potom objasnila šta treba da rade. Kada se Mile probudio, iznad glave je ugledao bele pahulje od papira. Iznenađenje, povikali su u glas mama Zeka i Veverica. Napravili smo ti sneg samo za tebe. Mile se odmah osjetio bolje, zato što i u njegovoj sobi pada sneg. Ovo je dvostruka snežna zabava, povikao je. Snežni dan. Konačno je došla zima i mala krtica Mile jedva čeka da padne sneg. Svakog dana izlazi ispred kuće i gleda u nebo. Duva vetar i pada kiša, ali ni traga od snega. Uđi unutra, dušo, kaže mu mama, prehladit ćeš se. A onda jednoga jutra Mile se probudio i razgrnuo zavese. Pada sneg, povikao je, ali mu je glasić bio jedva čujan i promukao. Bolili su ga i grlo i glava, a potom je i kinuo. Mali Mile se prehladio. Začule su zvon u prizemlju. Miletovi drugari došli su da ga zovu napolje. Pada sneg, vikao je Zeka. Hajde da se igramo. Ali mali Mile je šmrkao i kijao. Ne mogu, rekao je tužno. Prehladio sam se. Mala krtica je odvela Mileta u krevet. To nije fair, žalio se on šmrckajući. Želim i da se igram u snegu. Potom se čulo jednoglasno i Mile je spustio glavu na jastuk i zaspao, a onda je mama pala na pamet jedna sjajna ideja. Znam kako Mile može da uživa u snegu, rekla je mama njegovim drugarima Zeki i Veverici. Potom je donela beli papir. Gledajte šta ja radim, kazala je i spustila makaz i papir na sto. Miletova mama im je potom objasnila šta treba da rade. Kada se Mile probudio, iznad glave je ugledao bele pahulje od papira. Iznenađenje, povikali su u glas mama Zeka i Veverica. Napravili smo ti sneg samo za tebe. Mile se odmah osjetio bolje, zato što i u njegovoj sobi pada sneg. Ovo je dvostruka snežna zabava, povikao je. Snežni dan. Konačno je došla zima i mala krtica Mile jedva čeka da padne sneg. Svakog dana izlazi ispred kuće i gleda u nebo. Duva vetar i pada kiša, ali ni traga od snega. Uđi unutra, dušo, kaže mu mama, prehladit ćeš se. A onda jednoga jutra Mile se probudio i razgrnuo zavese. Pada sneg, povikao je, ali mu je glasić bio jedva čujan i promukao. Bolili su ga i grlo i glava, a potom je i kinuo. Mali Mile se prehladio. Začule su zvon u prizemlju. Miletovi drugari došli su da ga zovu napolje. Pada sneg, vikao je Zeka. Hajde da se igramo. Ali mali Mile je šmrkao i kijao. Ne mogu, rekao je tužno. Prehladio sam se. Mala krtica je odvela Mileta u krevet. To nije fair, žalio se on šmrckajući. Želim i da se igram u snegu. Potom se čulo jednoglasno i Mile je spustio glavu na jastuk i zaspao,
a onda je mama pala na pamet jedna sjajna ideja. Znam kako Mile može da uživa u snegu, rekla je mama njegovim drugarima Zeki i Veverici. Potom je donela beli papir. Gledajte šta ja radim, kazala je i spustila makaz i papir na sto. Miletova mama im je potom objasnila šta treba da rade. Kada se Mile probudio, iznad glave je ukletao bele pahulje od papira. Iznenađenje, povikali su u glas mama Zeka i Veverica. Napravili smo ti sneg samo za tebe. Mile se odmah osjetio bolje zato što i u njegovoj sobi pada sneg. Ovo je dvostruka snežna zabava, povikao je. Snežni dan. Konačno je došla zima i mala krtica Mile jedva čeka da padne sneg. Svakog dana izlazi ispred kuće i gleda u nebo. Duva vetar i pada kiša, ali ni traga od snega. Uđi unutra, dušo, kaže mu mama, prehladit ćeš se. A onda, jednog jutra, Mila se probudio i razgrnuo zavese. Pada sneg, povikao je, ali mu je glasić bio jedva čujan i promukao. Bolili su ga i grlo i glava, a potom je i kinuo. Mali Mile se prehladio. Začula se zvon u prizemlju. Miletovi drugari došli su da ga zovu napolje. Pada sneg, vikao je Zeka. Hajde da se igramo. Ali mali Mile je šmrkao i kijao. Ne mogu, rekao je tužno. Prehladio sam se. Mama krtica je odvela Mileta u krevet. To nije fair, šalio se on šmrckajući. Želim i da se igram u snegu. Potom se čulo jednoglasno i Mile je spustio glavu na jastuk i zaspao, a onda je mama pala na pamet jedna sjajna ideja. Znam kako Mile može da uživa u snegu, rekla je mama njegovim drugarima Zeki i Veverici. Potom je donela beli papir. Gledajte šta ja radim, kazala je i spustila makaz i papir na sto. Miletova mama im je potom objasnila šta treba da rade. Kada se Mile probudio, iznad glave je ukletao bele pahulje od papira. Iznenađenje, povikali su u glas mama Zeka i Veverica. Napravili smo ti sneg samo za tebe. Mile se odmah osjetio bolje zato što i u njegovoj sobi pada sneg. Ovo je dvostruka snežna zabava, povikao je.